Прози, проверен. Mm-hmm.
за професионална титула Едманс у категории до 90 кг. Судия е Кристиян Косанович. Време е да прогласимо победника. Вечерашни победник у категории до 90 кг е Тони Маркулев! Честитамо победнику! Девојки из плесне групе Black Widow ће вручити признање медаље Јелушу Зеврну, наравно. Тонију златну медаља. Све честитке, још једном за победника Зоне Маркулева, аплауз!